10. rođendan sam proslavila sa drugarima. U bioskopu smo gledali 3D film Spider-Man. Raspored sedenja u bioskopu sam unapred odredila i skicirala. Dok smo mi gledali film, neko nam se naknadno pridružio. Mate i Filipa su malo kasnijeli jer žive u drugom gradu. Posle bioskopa druženje smo nastavili u restoranu. Ovo ne volim. Skoro svi jedu, što ne volim. Sada vam upoznamo jednu devojčicu. Kako se ti zoveš? Nina. Kako? Nina. Ninja! Našoj naši rođendan, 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 živela, živela. Drugari, završio se rođendan. Sada otvaramo poklone. Dobro? Jeste, Filipa, ovo za tebe jedan. Tako, evo sam ja Filipi sam dala jedan, tako da. Daj tu da stavimo. A da je Evo onda za moje najbolje drugarice Julije. Za svaki poklon imaš neku zagonetku. Reši pa otvori da vidiš da li si bila u pravu. Nadam se da će ti se svidati pokloni. Volim te, mačkiće! Ovo će ti puno pomoći. Tak, majko. Vidi mozak. Ozira, da li si normalna? Mislim, stvarno, ne mogu da verujem. Evo, pošto imaš pamćenje kao zlatna ribica. Evo, pošto nikad nemaš. Evo,
A šta nikad nemaš? A šnalice. Nemaš nikad šnalice? Da, nikad nemam. Evo ga. Joj, Evo jedno aesthetic. Julija, znači, hvala ti mnogo, nasmejala si mi to kako. Za ili za Mašu od Elene? Od Elene. Dobro, da vidimo. Mašo, srećan ti rođendan, Filip. Ovdje sam dobila novac, samo ću nešto samo da kupim. Ovdje piše na kesi. Maši, srećan rođendan od druga Filipa sa mamom. I zadnji poklon od Matka i Fićka. Ovo mi je iskreno sam najviše čekala. Maške, ja sam ti 3 čestitke napravila. Pa da, malo su se... To ti je stati. Snimaš TikTok. Joj, tetka bre, pa to je mnogo dobro. Io vuoi di